Vi slušate Rap Industriju na talasima Radio Pančeva 92.1. Još jedan pozdrav za sve verne slušalce i pratioce Rap Industrija Show. Evo nas uživo direktno iz studija na Radio Pančevu. Večerašnji sagovornik je Ognjen Kostić, AK Struka. Dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Dobro večer i tebi i celoj ekipi ovde i svim slušalcima Radija Pančevo. Ljudi su u prvom bloku imali priliku da čuju kompilaciju tvojih pesama koje sam napravio, počevši od Beton Lige pa do najnovijeg projekta, i zato sam te izvao da ovde sednemo malo, da se družimo, da ujedno slušalcima i tvojim fanovima ono, ispričaš cijelu priču, da se bude na jednom mestu i da se ono, to sve bude lako dostupno. Zato se vraćamo korenima, kaži nam kako je nastala ono, ekipa Beton Liga i kad si sve počeo sa time i da se baviš i to. Pazi, ja sam prvo počeo solo. Aha. Kao, čak nisam ni imao ime. Na nekim nastupima, to su bili tada nastupi u maloj sali Doma omladine u Beogradu, gde je Skar iz grupe Skids organizovao svakog, ja mislim, petka ili subote, koncerte demo bendova. I kad sam tu nastupao, mislim da sam prvi put išao sam pod nazivom MC Ogi, ali to nije bilo uopšte, znaš, kao smišljeno ime, znaš, nego ja sam Ogi, svi me zovu Ogi ceo život, kao, nije što samo da odem MC Ogi, to meni je bitno da ja izađem da izrokam svoje, da predstavim muziku, i svoju muziku ljudima, a sad ime manje više mi nije bilo toliko bitno. I tako sam upoznao Ranka iz, mislim, tad je on bio isto solo, tako da nije bilo ove nikakve grupe koje je pripadao, odnosno čiji je član bio, koji je okupio tu neku grupu MC-eva koji su činili tada Philly, koji je jedan od naj, da kažem, perspektivnijih MC-eva tada bio. Jako mi je žao što je prestao se bavi hip-hopom, jer mislim da bi daleko dogurao. On je imao nevrovatnu tehniku sklapanja rima. Jed i još neki momci, grupu su je imala ime Facts on Tracks. Međutim, sastav grupe se menjao kroz vreme, na kraju smo promenili ime u Beton Liga. To je bila moja neka ideja, jer sam mislio da engleski naziv jednostavno ne pije vodu, bar ne na domaćim prostorima. Onda kad sam ja napustio grupu, preimenovali su je samo u Liga, a paralelno sa tom pričom upoznao sam na radiju Roda na Banovom brdu, kad sam gostovao, da li sam gostovao slagaću te ili sam puštao muziku u nekoj emisiji. Aha. Upoznao sam Vanu. Koja je to godina bila? To je 2001. godina. Upoznao sam Vanu i upoznao sam Sevena. Sad ću te slagati da li sam Sevena isto to već upoznao ili sam ga preko Vane upoznao ili nije ni bitno. Uglavnom, mi smo krenuli da se družimo, za razliku od ove prve priče sa Beton Ligom, gde smo mi tu otprilike bili, muzika je jedino što nas je spalo, odnosno to što smo faktički imali tu neku grupu, ovako privatno se nismo toliko družili, dok sam sa Vanom i Sevenom baš družio, iz tog našeg druženja i proistekla naša muzika. Da, spontano nastala super kuća. Da, i to je išlo paralelno, naš Supa House i Beton Liga, do momenta dok meni nisu regrutovali iz Basivitija i tad sam odlučio da cepam solo, a naravno sam u cool odnosima sa svima i sarađujem i dan danas sa recimo Vanom i sa Sevenom i sarađivo bih i s ovim momcima ostalim, međutim, koliko sam ja upućen, oni su manje više izašli iz te priče. Da, ja mislim da su oni izbacili album. Jesu, Radio Beograd, ja mislim. Da, a vi kao Beton Liga niste neki projekat odradili ili kako to izbilo? To je bilo ono vreme. Ne, mi smo krenuli da radimo album, s tim što u tom momentu sam ja imao nekih 7-8 pesama, a
bend je imao ukupno 5-6 pesama. Ja sam bio fazon, ajde da rotnemo jedan album u to vreme koji bi zapravo više bio mixtape, da ćemo stavimo sve ove pesme, mislim da je pravi moment, mislim da to može da bude neki proboj. Međutim, tu je već malo proradio ego nekih članova benda, kao zašto toliko mojih solo pesama, zašto ovo, zašto ono. Na kraju ispalo da ja otprilike pokušam tu da se nametnem kao neki lider, lider ovaj benda. I tu je već krenulo, to je već bio početak nekog kraja, tako da na kraju ništa nije bilo od tog albuma. Čak su i one neke pesme na kojima sam ja gostovao, oni na kraju uradili ponovo, izbacili moje versove, doveli su neki drugi ljude. Međutim, te prve verzije, originalne verzije pesama i dalje postoje na internetu. Tako da, ali što je problem najveći svih grupa uvijek, da se u ranim fazama ego i sudare. Sudbina pa puno bendova je tako propala i grupa. Da, problem je bio u pristupu pojedinaca, zato što, znaš, nismo snimili ni dve, tri pesme zajedničke, a već se priča o kao spotovima za 10. album, znaš, čekaj vrat, stani, ajde da uradimo prvo nešto, znaš. Tako da mnogo se trčalo pred rudu i zato ništa toga, sagorili su od želje, znaš. Žao mi je, mislim, pogotovo, kažem, Fili mi je bio jedan od domaćih, omiljenih domaćih MC-eva, znaš. Pazi, čak smo sedeli Relja i ja jednom prilikom u studiju i Relja je bio iz sezona koji je poznat kao možda i najbolji tehničar ovde u smislu sklapanja rima i tih rajmskih mova i svega toga. On je bio iz sezona, jebote, koliko je Fili dobar. Kako slaže rime, kako rimuje, koje su to šeme rimovanja, kompleksne. Batalio je i što je najluđe, i to što je snimao sa Ligom posle nije ni blizu onoga što on realno može, naš, odnosno što je mogao. Tako da šteta, mislim da je to protrećen talenat, ali i dobro. To je drugi problem kod repera, talenti se ne istimaju i propadnu. Nema, reperi su lenji i nisu ambiciozni uglavnom. I toliko ima nekih MC-eva koji na kraju ništa nisu uradili i ljudi nisu ni svesni koliko su zapravo talentovani bili i šta su sve mogli da urade, ali ima i taj neki strah od nekog uspeha, naš, nesigurnost. 100 puta sam i posvedočio takvim situacijama gde neko uradi sjajan album ili sjajnu pesmu, ali nije zadovoljno. I onda upadne u taj začarani krug prerađivanja. Jeste, ajde da promenim snare ovde, ajde promenim nogu, ajde da promenim tekst, bla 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 bla, na kraju polude i obrišu pesmu ili ceo album. A šta je bilo sa Super House albumom? Ja tu imam ono od uvek na kompu, vidim da ima Sevena i malo Vanja. Pa da, ja sam u principu, što se Super House-a tiče, tu bio na par pesama, samo na pola snimanja tog albuma, koji zapravo nije ni sniman kao album, to je svaki put kad zablejmo mi snimimo pesmu, da, i onda su oni samo to nabacali sve na jedan kao album. Ja sam se isključio negde u nekom momentu jer sam, kako ti kažem, kako sam rekao već, dobio taj deal od Basivitija i hteo sam da se posvetim solo karijeri, jer to je prvi put bio u životu da neko priđe, neko ozbiljan, neko ko zapravo ima pravu izdavačku kuću i ko je spreman da uloži novac u to. I shvatio sam to kao šansu za nešto, naš, malo veće, a to budu malo više hobije. To sam htio da te pitamo kako si postao ta prva postava Basivitija i kako je to. To je luda priča, to mi je omiljena priča i pričao sam je par puta. Šta se deša, ja sam u tom momentu radio u studiju kod Viklera na Banovom brdu, to je kod Leke. Svrha brda zaliva. Jeste, to je Leka. Lekin studio, to je jedna starija ovako glava, a Vikler je radio sa njim, to jest u njegovom studiju, i onda sam tamo radio bit, tamo mi je Vikler svirao mi je te bitove, bukvalno, voleo sam tu saradnju s njim, zato što, znaš, nije se toliko uopšte koristio semplovima koliko je sve svirao, znaš. Mislim, znamo da je on koliko je talentovan i da je multi-instrumentalista ili kako se... Muzički potkovan, da. Da, i to nam je dalo mnogo više prostora. Znaš, ja dođem tu i otprilike ispričam mu šta želim, on skapira vrlo dobro i napravi mi takav bit. Da.
Međutim, u jednom momentu taj studio su, neko je obio studio i pokrao opremu. I ja sam ostao bez studija i nisam imao ni bitove više i čuo sam tada za Vanju. Nada sam čuo onu Shortijevu pesmu koja je izašla na onoj kompilaciji Tilt. Tilt, jest. Sledeći nivo. Da. Imam tu kompilaciju kući i uvijek je hvalim. Bio sam i sezona i evo kako je ovaj bit dobar, ko je radio ovo Vanja, znaš Vanju ovo on. I onda sam preko Tokija i Timbeta došao do Vanje. Vanje bi u sezonama neću radim ako je bez veze. Da, nek mi on prvo nareže par svojih demo pesama da ja čujem, pa ako mi se svidi onda ću vam uradim bitve. Ja sam narezao tu neke pesme i preko Tokija i Timbeta taj disk došao do Vanje i njemu se to, on je bio u sezonu, ok, cool mi ovo, radit ću. Šta se deša, ja idem kod Vanje da se dogovorim sa njim za te bitove, koliko će to da košta, kako ćemo radimo ono. I u tom momentu u studiju zatičem Tokija, to je Tokija je došao sa mnom i Severa, a trebalo je da dođe Seven, to je ona priča iz Hvala na svemu. Vanja u tom momentu odlučio napravio onaj mixtape prvi put i osim tih do tada afirmisanih izvođača, kao što su, ne znam, VIP, Juice, Bad Copy, htio je da napravi par trekova sa ovim mlađim, da, sa mladim nadama. I tu, zato je doveo tu recimo Severa Tokija i Sevena i tako neki još ljude. Međutim, Seven se nije pojavio uopšte. Neko mi je ispričao zašto se nije pojavio, tipa naduo se, negde preduo se nije mogao dođe. I šta se dešava, njima fali treća strofa. I Vanja kaže, aj kad si već tu, hoćeš ti da uletiš. Na koju stvar? Na stvar Lirički obračun 2. Lirički obračun 1 su Timbe, Short i Juice. Da. Ili ti ono vreme, to je već bio, još uvijek bio Full Moon. Ja kao, ma da, naravno da hoćeš, znaš, daj mi samo 10 minuta, napišem ovih 16 linija, a seo sam napisao, onako, bukvalno da, sročio to, izletelo iz mene. Yeah. Sjećam se kad sam ušao, znaš, ti li koji su za mene bili, mislim, ozbiljne face, Vanja, znaš, kao dolazim, ono, tip, ima svoj studio, znaš, kao rap ekipa, je od... U Resavskoj je tad bio studio. Da, u Resavskoj. Ja sam bio sa ono, strava je, znaš, kao, odlično, znaš, evo, ovo je šansa za mene. Onda sam ušao u gluvu sobu da mi je toliko jako udaralo srce i kako sam čuo onaj bit, krenuo sam da rokam, izašao sam, odmah sam ga izrokao iz prve, ba, izašao iz ono, bam, ono, bukvalno, znaš, kao, jaja, da. I posle toga meni se, kreću mi se javljaju ovi, do tada, da kažeš, afirmisani reperi, ne znam, ono, Juice mi baci, Praps, ono, ne znam, tipa na nekom koncertu, kao, brate, čuo sam nekako, nisam ni znao, znaš, da znaš uopšte, da si čuo tu stvar. Da. VIP, Juice, ne znam, svi su me zvali da im gostujem na albumima i tu su oni odlučili da u taj ceo prvi setup Basivity ubace i mene, uz ne znam, Bad Copy, VIP, Shortija, su bacili Marcella i mene, kao te klince u to vreme, ja kažem. Da. Mislim, klince, nismo ni mi bili toliko mlađi, dobro, u stvari jesmo, od većine izvođača smo bili dosta mlađi, ali pored o tome da su oni već dosta dugo bili prisutni na sceni, naš, od neke sredine 90-ih i to, a mi smo te krajem 90-ih se aktivirali, odnosno početkom 2000-ih i to. I tako, znači, igrom slučaja, lepa priča, sudbinski sam završio tu gde sam, znaš. Ja moram te pitam, kada je ta priča krenula, koji su bili postavljeni ciljevi Basivity, ja mislim, da li je to ostvareno ili je to otišlo u nekom drugom toku? Morate... Pa, delimično jeste, znaš, jer to kad je krenulo, to su bili planovi, išlo je po planu, znaš, VIP su izbacili prvi album, mixtape, jeste, negde do, recimo, kraja 2004. ja mislim da da kažem, prvi plan je bio od VIP-a do mene, otprilike. Znači, da ti albumi jeste. I to je super prošlo. Međutim, posle toga kreće slabije. Ne što se tiče Basivity-evog rada i izdavaštva, nego što se tiče generalno situacije u državi, pa samim tim i na muzičkoj sceni, i stvari polako kreću da jenjavaju i da kreću nizbrdo.
da bi se negde 2006. svetlo raspalo i mislim Basiviti da. Nije bio aktivan negde u tom što jeste od 2006. do 2010. Basiviti je faktički samo formalno egzistirao, tako da ovaj u jednom momentu je sve to išlo sjajno i obećavalo, ali naši planovi su bili dugoročni. Mi smo mislili da ćemo, evo, danas, na primjer, neke tamo daleke 2016. posmatrano iz one perspektive, mi super živjeti od ovoga, znaš, da ćemo moći da se bavimo isključivo ovim u životu. Ovi, međutim, ništa od toga, to je sad sve ostalo, dan danas to radimo isključivo iz ljubavi, znaš, nemamo nikak, ja pričam ljudima, znaš, i to nešto od novca što zaradim od hip-hopa, ja uvek to reinvestiram na nekak, odnosno potrošio sam te pare pre nego što sam ih dobio, samo na rad, na studijski rad, razumeš me, gorivo, meni treba jeste, meni treba gorivo da dođem do studija, da živim skroz na jugu grada i to, tako da ja u stvari više potrošim snimajući album nego što zaradim od njega, ali možda i dobro tako, jer znaš, ostali smo stvarno iskreni u tome što radimo, zato što je to i dalje samo ljubav, da je tušla neka lova u priču, to bi imalo svoje prednosti, ali sigurno i neke svoje mane, znaš kako lova uvek promeni i ljude i samim tim i izvođača i njihovu muziku. Dobro, rep tu vraća na neki drugi način, kroz druga reakcije, razne opcije i povoljnosti. Upravo to, znaš, sedeo sam skoro sa kumom, Lud, i ja smo pričali, znaš kao, koliko je to zapravo nije bilo adekvatno propraćeno, koliko je trebalo više pažnje posvetiti tome što smo tada radili, mislim na medije, na publiku prvenstveno, da je trebalo i da više love uzmemo od svega toga. Ako, znaš, konstatovali smo da ako malo je, do nekog momenta je to bila neka polubedak priča, dok nismo stali i vratili film i shvatili šta smo sve prošli, gde smo bili, koje ljude smo upoznali. Kakva iskustva jeste, znaš, shvatili smo da smo zapravo mnogo više dobili od te muzike nego što možemo da uopšte pojmimo, ali, znaš, ne u materijalnom smislu, nego u ovom drugom nekom smislu. Jeste, rep se oduži na drugi način, nematerijalno. Tačno. A što se tiče to što ste pitao za planu, i to sad se nastavila priča sa digitalnom distribucijom, i vidim da ima novih ekipa i novi ljudi, tu se primljeno. Jeste, da. Pa to je krenulo negde 2012. Relja, pošto su neka starija ekipa koja je bila u izdavačkoj kući, Dženova, Turudija, Milkić, su se vremenom povukli iz te priče i manje više Vanja se preselio u Njujork, otvorio je studio tamo je taj Basiviti Njujork studio, tako da je ovde sve oslo manje više na Relji. On je odlučio da to, da kažem, da bukvalno vaskrsne izdavačku kuću, ali u digitalnoj formi, sad je to Basiviti Digital, da, jer nema više svrhe izdati ove štampane diskove. Da, za kolekcionare. To se sad u malim tiražima za te koncertne promocije, znaš, to se ide po 500 primjeraka, nekad smo hiljade i hiljade diskova štampali. U startu, da. Jeste, znaš, ljudi žele, ima dosta ljudi koji dalje neguju tu kulturu kupovine diskova i žele to da imaju kolekciji, i to je faktički samo za njih se i prave ti diskovi. I okupi ovu novu ekipu mladih MC-eva, pružujem šansu da ljudi čuju za njih prvenstveno. Zašto? Zato što taj Basiviti je koncipiran tako da generiše baš dosta pregleda, pogotovo na YouTube kanalu i na Facebook page. Da, ima dosta ispraćeno, da. Jeste, tako da ti ako si anonimus i tvoja pesma bude objavljena na YouTube kanalu koji ima preko 100.000 subscribera, automatski dobijaš pristup svoj potencijalnoj publici, znaš, i tako su, znaš, neki MC-evi su to vrlo lepo iskoristili, imaš i ove koji su odlični, ali jednostavno publika nije prepoznala, zato što nije dovoljno kultivisana ili šta već, ali je, eto, znaš, dobra ideja i funkcioniš. Da, samo je razređen kanal za distribuciju muzike. Jeste. A reci mi, ko snima u američkom Basiviti? Pa, dosta oni sarađuju sa nekim izvođačima tamo, znam da je, pa producirali smo ovu, Cobi je producirao Rick Rossa, to je ovu jednu stvar, Rick Ross i French Montana,
Mislim da je sad ovaj Lil BB, zatim slagaću te ovaj bajca koji je sad super poznat, ali ja ne slušam taj rap, to je meni previše novo sve. Ovaj tip sa što mu jedno oko fali. Pa ne znam kako misli. Fatty Web ili tako nešto, slagaću te, nemam pojma. ne znam ni da li mi izgovaram imena ovaj. Sa svemu postoje neka. Da, i gomila nekih izvođača koji uopšte nisu afirmisani. Evo sam sad, sad sam ovaj pomenuo te afirmisane koji tamo živaju status nekih da. Zvezda. Mislim, produciran je i Raekwon, i Maino, i Jim Jones. To, kad kažem, produciran je ne albumi, ali pojedine pesme. Singlovi. Jeste. Tako da radi se i sa tom starijom legendarnom ekipom i sa ovom novom, da kažem, trenutno aktualnom ekipom i sa gomilom nekih izvođača koji bi tek trebalo da se probiju iz Jerseya, iz Njujorka, sa raznih nekih strana, tako da, da vidjet ćemo, naš rad da. Funkcioniše, kotrlja se. Hit. Dobro, sad smo ovo priču malo otišli u ovo sadašnje vreme, zato što sam te pitao o toj misiji, viziji Basiviti, ali smo pričom vezanu za tvoj rad stigli ono do 2004. kad si ti izbacio taj prvi album za ovaj Basiviti, ono ipak se obrćao, tako? Jeste. Tu je potpisuju bitove i produkciju Oneja, to je stvarno, jeste, tako? Da. I imaš tu spotove za Oči, Oči, Beef, Mikasa. Jeste. To je bilo super, zato što da, tad sam radio uglavnom sa Vanjom i sa Jankom, Lud zapravo. Da. Lud je tu ušao tek na pola albuma u priču, jer smo se, ja sam se nešto posvađao u jednom momentu u toku rada na albumu sa Reljom i Vanjom, a smatrao sam nisam dobio termine studijske kad sam hteo, kad sam dolazio nije se ozbiljno radilo, više se to blejalo nego što se radilo, i to je sve bilo podnošljivo do jednog momenta kad sam ja baš pukao i rekao sam da čak sam hteo da izađem iz izdavačke kuće, ali sam nakon obavljenog razgovora sa tad tu čovekom koji je vukao konci, između ostalog Bogdanom Turudijom, on me ubedio da ostanem, s tim što sam ja tražio da radim sa drugim producentom. I onda je u priču ušao Lud. Čekaj, od kad znaš Luda, brate? Pa od tada, on je prvo radio kao producent te bitove na mom albumu, tako da je album 50-50 do jednog momenta je Vanja radio, posle je radio Lud, naravno mi smo sve ovo ispeglali, Relja, Vanja i ja, vremenom to, bili smo mladi naši, ponesu nas i emocije i svašta nešto, tako da na kraju mi je drago na neki način što sve to desilo, jer... Na vreme se rešilo, jeste, a i mislim da je Lud imao vrlo bitnu ulogu u stvaranju muzike za taj album u tom momentu i da sve to nekako danas deluje smisleno. Album onako koncepcijski vrlo usklađen, ja nosi zvuk koji u tom momentu bio aktuelan u svetu, tako da je bio na neki način, ako ne korak ispred vremena, onda bar u korak sa vremenom. Transcetarski album. Da, i zato je on i popio dosta hejta u to vreme, jer ta su te glave koje su bile tu, da kažeš, što na sceni, što u publici, za njih je to bilo previše novo. Da. Oni su ipak bili priklonjeni ovom nekom starijem zvuku kom sam ja bio priklonjeni, s tim što u tom momentu sam hteo radim nešto što je sveže. To si sam hteo te neko posavetovati? Ne, sam, znaš. Da, meni je stvarno, ja volim taj zvuk. Meni je to i dalje, koliko god je drugačiji od zvuka 90-ih, skroz legitimno i odličan hip-hop, kvalitetan hip-hop, da. Samo drugačijih zvuka, znaš. I desilo se to da album je tad popio hejt neki od strane publike, a danas isto ta publika svrstava ga u klasik domaćeg hip-hopa. Dobra stvar koja se desila tad je da smo imali ta sponzorstva. Ko je to bio sponzor? To su Energies, u ono vreme Sinalco, i ova robna marka Pony, koja u tom momentu isto bila baš popularna i sponzorisala je razne neke pop i hip-hop zvezde na američkoj sceni.
i ovaj, oni su naravno letili keš i za te spotove, ne znam, Oči u oči, Mikasa, Bif. Ne, Bif je rađen pre toga. Bif je rađen kao spot za mixtape i on je bio onaj tipičan no budget spot, ali ga je radio jedan jako ozbiljan direktor fotografije. To je neki, to zapravo nije hangar, to je tunel. To je tunel na Senjaku. Aha. Neki koji uopšte ovi... To u onim planini tamo, mislim, to je pruga ili... To je pruga koja prolazi kroz tunel. Mislim da znam. Da, negde u nekom uštekovanom delu Senjak. Da. Baš u Ikčevom kraju. Da. I ovaj ludo izgleda, jer, da kažem, direktor fotografije koji radio na tom spotu je ovaj, jako talentovan i uspešan, dan danas radi neke ozbiljne stvari i tu je cela bila fora sa tunelom jer ti možeš da koristiš svetlo sa kraja tunela, da. Metafora, ovaj, i da usmeravaš kako ti god želiš, faktički dobiješ rasvetu prirodno rasvetu, da, zilberica, da. A ovaj, ne moraš da koristiš reflektore, ne moraš ništa, tako da, sjajna je fotografija. Ta slika deluje skupo, vrlo skupo. Razumeš? Maksimum je izvučen, da, svakako, maksimum da. Maksimum je izvučen, skupa slika, ovaj tako spot deluje mnogo skuplje nego što zapravo jeste. A reci mi, ovaj, u kom si ti bio gasu tad kad si izbacio taj album, kakav je tebi osjećaj, šta si očekivao od svega toga? Pa, ja sam bio presrećen, a u isto vreme sam jako su me pogađale neke stvari, taj hejt na koji sam nilazio, znaš. Ovi, pogotovo jer je dosta tog hejta dolazilo od neke ekipe s kojim sam ja tu odrastao i radio muziku i ne, mislim da je to tada bila neka ljubomora i ovaj ili nesposobnost da se skapira nešto novo, znaš, i ovaj to me tada pogađalo, to je sasvim prirodno, znaš, danas me takve stvari uopšte ne tangiraju. Ovaj, tako da, znaš, onako pomešane emocije neke. Da. Pomešane emocije, ali ovi... Ali svakako je škola životna. Da. Naučiš malo da filtriraš bitno i nebitno, znaš. Da. Da razdvojiš bitno od nebitno. Tako je. da ovi... Vidim da si neki tako mladi MC-evi danas koji su na udaru, koji su sad aktuelni, prolaze kroz iste te stvari, onda kada pričam sa njim, pokušam da im objasnim koliko su. Ne treba uopšte se obaziru na takve stvari, nego treba da rade svoju stvar i ovi da cepaju samo pravo. Lepo je imati tako, ono, da kažem, mentora i taj neki savjet koji ne znam koliko oni to ovaj, kapiraju, možda i kapiraju, ali to treba da osjetiš, znaš, meni da, u neko... Da, to možda skapiraš kao da, ali skapiraš za par godina. Jeste, meni neko u tom momentu je rekao, to je nebitno, ja bih rekao, aha, pa jeste, nebitno, ali mislim da bi mi dalje to pogađalo. Da, danas sve to bukvalno odbija. Moraš da osjetiš, čak malo i zabavno. Da. Jeste. Ovaj, posle je prošlo 3 godine do novog albuma i tu je već bilo onaj raspad, što si rekao, 2006. Jest. Basivity, a tako da 2007. Bukvalno. Ide muzika iz podruma, recimo, tu je kako ste došli do ove grupne terapije i šta je to? E, šta se dešavalo? Dešavalo se to da sam ja ovaj nakon to je već bila druga moja Reljina svađa koja je, mislim, bila više prouzrokovana objektivnim nekim okolnostima i niko tu nije ni kriv. Jednostavno sve je puklo, svi smo bili u nekom downu, razočarani. Ja sam hteo da radim album, međutim nije bilo entuzijazma uopšte unutar izdavačke kuće, niti neke volje da se nešto u tom momentu radi. Skapirao sam da ako želim da nastavim da radim, da moram to da uradim na svoju ruku i da koliko se sam budem iscimao, toliko će ovaj to i uroditi plodom. I ovaj, onda smo bukvalno Lud i ja otišli na Banovo brdo i u jednom sobičku koji nam je dao drugar naš, koji je bio isto član grupne terapije Bone, ovaj, napravili studio, zapravo njih dvojice su ga napravili, mi smo počeli od nule, bukvalno mi smo miksali taj album, sad sam ga slušao na putu do ovde, ovaj, jer sam poneo ove diskove koje ćemo da podelimo i pustio sam album posle dugo vremena i shvatio koliko je taj album zapravo dobro smiksan, pogotovo uzimajući u obzir okolnosti pod kojima smo radili, zato se oprema. Zove tako, a? Da, bukvalno, na, tako se zove. U kojim programima ste radili? Mi smo, svaga ću te u endu, ali tipa album je miksan na hi-fi zvučnici, znaš. Pa smo onda te nastupe koje smo imali koristili da kao, kupimo mikrofon, aj kupimo monitore, ove zvučnike koji su kvalitetniji, malo
da imamo ovaj bolje uslove za sam rad naš. Ovaj tako da smo u celom tom procesu zapravo stvaranja albuma i pravili taj studio. Da. I bilo je teško, ali smo izgurali, albumčina je udarila, svi su bili oduševljeni, onako dosta je, na neki način bila i odgovor na ovaj hejt koji sam popio posle prvog albuma. Da, da. I ovaj, baš je zatvorilo usta mnogima. Što se tu izdvojilo od stvari? Ako ne svima. Ovaj, Hiljadu jedan plan, mislim, napraviš paralelu između spotova za Hiljadu jedan plan i Oči oči, znaš. Da. Ovaj koji košta ne znam koliko hiljada eura, a ovaj koji je apsolutno 0 eura, prišao mi je tip Aleksandar Đurović, to je startovao me negde na, možda je to vreme MySpace bio. Da, da, jeste. I kao, voleo bih da ti radim spot, ko si ti, on je tad bio klinac, studirao režiju. Rekao, znaš šta, nemam šta da izgubim, ajde, da uradimo, da vidimo, ako bude sranje, nećemo ga uopšte ni kačiti. Tad je YouTube već bio aktuelan. Postojao je, pošto vreme prvog albuma YouTube uopšte nije postojao, to je zanimljiva činjenica. Ove, i uradili smo taj spot koji me je bukvalno koštao ništa. Da. Oni su iscimali svu opremu, platio sam ljudima doručak. Ove, i pustili smo ga, okrećili smo ga na YouTube. Oni su radili maturski, ti si imao dobar spot. Bukvalno, bukvalno, to je bio otprilike studentski rad. Ove, i album je, ove, spot je eksplodirao, mislim, to je jedan od prvih tih domaćih rap spotova koji je prebacio milion, znaš, u ono vreme kada je, znaš, danas se lako prebacio milion, u ono vreme prebaciti milion na YouTube-u koji uopšte nije bio toliko popularan, je bilo ono, wow, jel, znaš, nismo očekivali, da. Znaš, dok si mogao da proveraš na Facebooku one statistike kasnije koliko ljudi je šerovalo spot, su bile neke nevjerovatne cifre. Sad se ne sjećam, da, ali to ono, desetine hiljada ljudi, znaš, onako, ne, mislim da je čak bilo preko 100.000 šerova, tipa nešto 120.000, slagaću ti. Ove, tako da nam je taj spot završio posao, koliko god je bio jeftin. Šta to što to nije bilo ove digitalne distribucije i naplate, ljuva i to. Mislim, to je potvrda da je sve u ideji, znaš, da uopšte nije u lovi. Da. Ako imaš dobru ideju, možeš da napraviš veliku stvar. Ako imaš mnogo love, opet možeš da ne napraviš ništa. Znaš. Pa naravno. Da. Ovaj, hteo si da podeliš neke diskove, mm-hmm. A? Pa to da, je to prva tri slušalca koja se jave. Album Muzika iz podruma, upravo album o kom pričamo. Mm-hmm. Zovite na 013-351-351 da osvojite album. Prvi trojica dobijaju, evo ovde su kod mene, pa ćemo da ili šaljamo poštom ili lično, zavisi koliko ste daleko. Javite se. Hala. Da. Ove, tako da je to manje više... Koja je tebi tu najdraža stvar, brate, ono, s tog albuma? Pazi, ja ne znam, znaš, ja sam jedan od onih koji će ti reći, ono, možda malo otrcanu frazu, ali svoje pesme su mi kao deca. Da. Evo, meni je ovo što sam je zavrtio, brate, ova, i dok si igra, brate, tam je tvrda, brate, tu sam vjerojatno i prvo čuo, si izbacio koji single najbolj, tako? Slagaću ti, ne sećam se da li sam izbacio prvu, ali svakako je prva na albumu, a ne, ja recimo volim Platinasti status, mislim da je to pesma koja mene onako baš predstavlja, i volim ovu Sakri Salamu, to je ta laid back, onako, chilled out. Yeah. Traka koja je, to je do takav hip hop ja najviše volim, znaš, hip hop koji te opušta, znaš. Ovi, kad sam bio mali, naravno, bio sam onako, više pod nekim gasom, to je trebalo da bude što agresivnije. Da. Pa kako sam sazrevao, sve više sam krenuo da poštujem neku ovako tako, soulful muziku. Da. A reci mi da ovaj Grupna terapija, to je bio studio ili ekipa, dva strojice kao MC-eva? Naša tvojica, Dada Bone, Lud i ja. Aha. To je label, ja sam shvatio label. Da, ali prava izdavačka kuća koju sam otvorio, međutim bio sam primoran da je zatvorim posle par godina, negde 2010. ja mislim da sam je zatvorio, jer nakon albuma Sweep Seed u raj. To je a samo vi ste izdali za nju ili si pružio još nekome uspuno pa, sa strane? Nikome, zato što to je već onaj period kada je bilo diskutabilno da li uopšte isplatilo štampa ti diskove, znaš. Da, to je ono zadnji talas diskova. Jest. Tako da je bukvalno bila naša lična izdavačka kuća za naše potrebe. Da. Da. I tu smo izbacili par izdanja, Muziku iz podruma,
ne znam, Sipsiduraj, Monopol, imali smo deal sa, ne znam, Maskomom u to vreme, Maskom Tilt, preko njih smo izbacili još neke izdanja, tu kompilaciju Ko te šalje i ovaj, Jebene belce i tako. Da, a recimo ovaj, kad ste snimali Second Minute Sat, to je bilo 2007. isto tako? Ja mislim da je to 2005. ili 2006. Pošto vidim, evo sad sam došao u kucu ovde na... 2005. A 2008. je okačen, brate. Da. Pa pitanje je da li u to vreme i postojao YouTube, da, kada je izašla kasnije ta stvar. Da, to je bilo za serijal Dosije Zatvor koji je RTS radio. Su vas oni snimali? Da, oni su nama prišli ovaj, sa tom celom idejom. Znači njihova je produkcija, jeste, video i sve to. Da, sve njihova, snimili smo taj zatvor, taj spot u zatvoru u Sremskoj Mitrovici, ovaj, u tom nekom, mislim se zove, Paviljon 2, slagaću ti, sve ono, najtvrđi likovi. Reci, koja je tu bila atmosfera? Da, pazi, bila je atmosfera, njime je bilo to zabavno, ovaj, znaš, kao, ko su ovi likovi, znaš, šta rade ovde, ono, znaš, na neki način bi vjerojatno bilo i smešno. Da, oni su sigurno osetili kao junaci pesmu. Da, pazi, pet klinaca tu, ovaj, i onda smo ušli u jednom momentu u tu njihovu sobu u kojoj mogu da slušaju muziku, gledaju TV, shvatili da je kao playlista samo naša muzika, znaš, samo naša muzika i da nas dosta tu slušaju. Ja sam bio ovako, nije mi bilo sve jedno, znaš, to su tipovi neki, probijaju baš ozbiljno za ozbiljne neke stvari, ovaj, ali je bilo tu nekih mladih momaka kojima smo se prosto oduševili jer su toliko talentovani, recimo jedan koji je slikao, znam da je izneo slike Biggie i Paka koje on ovaj, oslikao, neverovatno, da. I oni su bili isto presrećni što smo mi tu i ovaj, tako, bilo je onako prilično nesvakidašnje iskustvo. Ali imaš informaciju kakav je feedback ta pesma imala kasnije kad se pustila ona, pa, u Mardeljima, mislim. Pa ne znam, mislim da, mislim da su neki ovi momci iz ekipe i ostali u kontaktu sa kao pismima, dopisivali su se sa tim nekim zatvorenicima, oni su nam, znam da su tipa da Likcu poslali pismo da, ove, da im je to sve mnogo znači i da ove, da im je drago zbog svega toga da slušaju pesmu. Sigurno se slušala pesma, mislim. Sigurno. Sad ja nemam tu povratnu informaciju, ne znam, mogu da, ljudi... Da, mogu da sigurno da, se to tamo, brate, da, kuno da, to, brate, hit. Da. Je. Yeah. Ovaj, da, to si spomenuo malo pre, 2009-a, o Jebeni belci. Da. Sa Dadom. Pa Dadu sam upoznao tako što u tom momentu su snimali Buki Prezus u Basivity studiju, taj album koji na kraju nikad nije izašao za Basivity nego za PGP. Ove, i Dadu sam tu upoznao, bukvalno on je bio tip koji je tu snimao Buke i Preza. I znaš, niko nije nešto ni obraćao pretrano pažnju ove, na njega, dok nisam recimo pitao Preza kako je radio ovaj bit, ko je radio ovaj bit, i on kao sve je radio Dada. Znači on je bio beatmaker i producent, jeste, EMC. Da, EMC, oni su ga ubacivali na neke pesme, producirao im je neke pesme, ja sam bio u sezona, pa ovi bituji su toliko dobri, znaš. I, ovaj, i bio sam i sezona, pričao sam sa Reljom, da ovaj, ubacimo Dadu u priču, on je bio u sezona, znaš kako, ako hoćeš ti ga ubaci, znaš, on se bavio nekim drugim izvođačima u tom momentu, ali kao, znaš, otprilike, da. Ako ti hoćeš, ubaci ga u priču. I onda je došlo do tog raskola i ja sam Dadu povukao sa mnom u grupnu terapiju i on imao dosta ove... Znači imao si tri producenta u grupnu terapiju. Da. Ove, zapravo dva. Ludi Dada, ali... Bon. Ne, on je samo repovo. Ove, i Dada je tu isto ove, imao jako bitnu ulogu na tom mom drugom albumu u smislu produkcije i tu sam ga stavio i na par gostovanja. A onda je ovaj, prirodno iz našeg druženja i pravljenja muzike su ovaj, nastali kasnije i taj Ko te šalje mixtape ili kompilacijski album, ovaj, a Jebeni belci, koji su bili ono kao uradimo jednu pesmu, dve, tri, aj uradimo mixtape, aj znaš kad smo već krenuli, aj u stvari uradimo ceo album i totalno neplanirano izletao taj album. U tom momentu sam radio na Monopolu sa Jankom. Da. Ovaj, tako da igrom slučaja je ovaj album, paralelno su rađeni, igrom slučaja su belci izašli pre Monopola, znaš.
tu imaš dva spota, tako, Jebeni Belci i Stanica Zoo. Tu nema, ja mislim, tu nema spota. Nema. A za Lud, za ovaj album sa Ludom... za Monopol, mislim. Jeste, da, tu ima nekih spota tipa Tamna strana, ima ovaj jedan spot Bez granice, koji je više bio onako YouTube video, ne ozbiljan spot, nego čisto ovaj, aj kao radimo nešto da imamo video za neku pesmu. Ta pesma nam je bila Gotina, je onako bila nekom Gotinom, drugačijem fazonu, znaš, baš je muzika. Da. Ako imala je taj neki disco prizvuk. I ovaj, kao uradimo ovo, malo sprnjica taj video, doveli par devojaka, bela pozadina i ono, znaš. Tako da faktički ti spotovi koji su izlazili za Monopol su više bili onako pomoćni spotovi, prva pomoć, znaš, bukvalno za YouTube. Home production. Da, iako je ovaj, recimo, Tamna strana koju smo snimali i režirali, Lud i ja, meni strava spot. Znaš, ja ga pogledam danas i kao, wow, jel, znaš, ono, mi totalno bez ikakvog iskustva i znanja o tome smo napravili spot koji je skroz legitiman, znaš, i baš je repčuga. A ko je bio kamerman? Ja snimam njega, on snima mene, bukvalno, da. Ako imamo zadnjički kadroje, ono, isti imamo trećeg lika, da bude stalak, objasnimo, da bude stalak, da. Tako da, ovaj, znaš, to je sve bilo, ovaj, zapravo produkt ličnog zalaganja i iscimavanja, da. Sve je bila ta ideja. A vidim da je 2010. bila dosta produktivna, tu imaš dva projekta, tako? Monopol i Liberace, kako se zove? Da, mixtape. Da, Liberači i Mixtape, da. Tu zapravo imam, da, Monopol i Sweep Seed Uraj, tri izdanja. I to u periodu od januara do... Da. U periodu od januara do maja. Što znači da si radio... Živeo sam u studiju, da. Ta sam upoznao Aleksandra Stanojkovića, koji isto bio, ovaj, njega sam doživljavao kao klinca fana, on je to i bio tada. Da. I par puta me negde na internetu startovao, tipa, ej, ja sam dve ulici iznad tebe, iz kraja sam ti, imam studio, radim bitove, znaš, ajde dođi da čuš, ja sam bio iz zona, hoću, stvarno hoću, ali nisam imao tad vremena. Da. Jedan dan posle njegovog, recimo, trećeg poziva, četvrtog, ja odlučim da odem. Da prošto mi skapiram da čovjek ima jako ozbiljan studio i da je muzičar dečko i da zna šta radi, da. Samo što još tad nije imao svoj zvuk, bio je mlad. Onda sam ga ja bukvalno, ono, skulovao, brate, znaš, am skulio dol. Afirmisao. Da, znaš, rekao sam mu šta da sluša, znaš, koje producente, da obrati pažnju na udarce koje bira, razumeš me, da li će da koristi ove doboše, ove noge, znaš, kakve sintove, da to mora zvuči skupo, jer on, ja to čujem, on napravi dobru muziku, ali ona ne zvuči... Da, ima ideju koja nije proizvodna. Jeste, znaš, mora da nije znao da upakuje to. I što danas dosta beatmakera na koje nalazim imaju dobru ideju, ali nemaju produkt, i onda ti od toga treba da napraviš kvalitet i sve ostalo. Jeste, na kraju on je dobio, stvorio svoj zvuk u međuvremenu i radili smo, on je imao baš značajnu ulogu na trećem albumu, imao je taj studio i tu mi u kraju, tako sam ja maltene non stop, kad god imam slobodnog vremena i ukaže mi se prilika, ja odem kod njega i snimamo. Ja sam izbacio jednu pesmu nedeljno, ono, znaš. Čekaj, onda nisi snimao kod sebe u terapiji, nego snimao kod njega? Ne, da, to mi je bilo bliže, bilo mi je jednostavnije i dosta je bolji studio bio taj njegov. A kažem ti, ono, kad god petak, subota, imam slobodno vreme, ja ne odem u grad, nego, znaš, odem do studija i snimam pesmu na licu mesta. Daj, on radi beat, ja pišem tekst. Tako je to funkcionisalo, znaš. To kaže za pse. Da, ne samo za Liberači, uglavnom za Liberači. Koji je koncept tog albuma bio? Mixtape, u stvari. Liberači je tu bio više da te neke pesme koje sam umeđu vremenu radio, okupim na jedno mesto. Kolekcija. Da, svi moji mixtape-ovi su uglavnom takvi, znaš, nisu nešto sad koncipirani, više su skup pesama koje se nisu našle na nekim drugim albumima, a što da bi ironija bila veća, neke pesme sa tih mixtape-ova su dostigli daleko veći uspeh nego... Skup pesama. Da. Nego neke sa albuma. Ali Sweep Seed Uraj, onako, prolazio sam kroz neku baš mračnu fazu i volim taj album jer je od Aduš...
usklađen, naš ime nosi tematik, jedan ne? Zvuk, jeste, nosi jedan zvuk i tematski. I a ko je radio taj zvuk? Pa tu je bilo dosta producenata od Mistija, Marvela, Mrzovodnog oka, to je Aleksandar Stanojković, Lud, dosta je producenata, jedan momak iz Holandije, naš čovek, sa naš vraćam film. No, to je znači mixtape ono sa puno beatmakera, producenata. Da, to je stvari album, da, to je album, da, album, ali ovaj, ali ja sam tačno birao bitove, znaš. G je radio onaj single kao Sun, znaš, birao sam sve te bitove koji su vukli na znaš, koji su bili boom bap, koji su imali taj njujorški zvuk 90-ih ranih ili srednjih godina, ovaj, a na momente, naš, je to pred kraj albuma, naš, pesma koja je naslovna, Sweep Seed Uraj, zapravo uopšte nema takav zvuk, ima takav drum set, ali imate gitare, ode u neki otprilike rock'n'roll, ali ona je posljednja, sa razlogom posljednja pesma na albumu, naš. Da. Tako da, da nosio je taj neki ono 90s hip hop vibe album, a opet je bilo tu i različitih nekih upliva, primesa drugih žanrova, znaš, tako da, da mislim, ali opet je ostao celina i kompaktan album, znaš. Da. To sam primetio, ovaj, u početku si imao, da kažem, i dosta i komercijalni pesom i sve, a sad zadnje sve što izbacuješ ti je sve veće bumbe, da, šta se dešava, bre? Znaš šta, ovaj, pa, to je jednostavno zvuk koji sam ja od uvek najviše slušao, iako ga nisam toliko, znaš, ja sam i na prvom i na drugom, i na, znaš, imaš i na prvom albumu pesme koje su ono, ne znam, Beograd Jug, Mikasa, da, to su tvrde stvari, da, igre, da. Kurva, znaš, tvrd rap, ali ovaj, te pesme su više bile ono po par pesama na albumu, da bi vremenom albumi apsolutno dobijali u celosti takav zvuk, zato što sam ja vremenom ovaj, jednostavno, da kažem, filtrirao, znaš kako, ja i dan danas slušam mnogo muzike i različite žanrove muzike i mislim da je ta muzička svestranost na neki način i uslov da stvaraš kvalitetnu muziku, ali ovo je jednostavno moje oružje, znaš, i zato sam mu se vremenom i priklonio. Kad smo kod toga, na kom si repu odrastao, brate? Pa, recimo, i Lil Scratch, to je, oni su ono njujorški dvojac koji je meni bio jako, jako, jako bitan. Da. Dosta tog Queensa, tipa Cormega, Mobb Deep, Nas je moj ono omiljeni reper, imam sve njega, imam celu kolekciju. Dosta sam slušao i Zapadnu obalu, Dog Pound, Far Side. Znaš, bilo je dosta, ovaj, ne znam sad šta bi još izdvojio, ovamo New York, Mest Ace, šta još, znaš, uglavnom sad ti pričamo o izvođačima koje sam najviše slušao, znaš, da. Ali u principu sam slušao apsolutno sve. Kapiram. Sve. E sad ću ti postavim teško pitanje, ja. Što sam svima, brate, to volim, ja. Da čujem, šta bi sad bacio ono, u top 3 albuma, kad bi ti sad neko dao ploče, brate, koje bi uzeo 3 ploče? Brate? A znaš šta, to bi ispalo, brate, sasvim nešto neočekivano. Sad ću ti kažem, na primjer, znaš šta, mogu da kažem ovako prema nekim objektivnim, a mogu i prema subjektivnim kriterijima. Prema objektivnim, Doggy Style, definitivno. Da. Doggy Style, Illmatic i, pa recimo, sad oko trećeg se onako baš lomim, a možda Ready to Die, znaš. Ove, a od mojih... A po subjektivnom? Po subjektivnom, pazi, to je isto, ovaj... To su neki, recimo, albumi, ja sam dosta slušao Plain Rap od Far Side, koji je njihov totalno neuspešan album, mislim, tu su pukli, tu su se totalno raspali. Dosta sam, recimo, slušao, da vidimo, slagaću te, recimo, Coco Brothers. Da. Drugi album, Smith & Wesson. Dok nisu promenili ime, da. Znači ne The Shining, nego ovaj Rude Awakening. Da, drugi. I pa sad slagaćete, na primjer, Dog Food od Dog Pound.
Znaš, to su neki albumi koje sam ja izlizao, bukvalno slušajući. Znaš, ja sam prvi put čuo Smith & Wesson, već su bili koliko brojez na Wu-Tangu, brate. Da sam kupio neki Great Skits i da sam naišao na ovaj Black Trump, Rick Warren. Da, tu sam, sa onim ludom trubom onom u semplu. Da, da, tu sam bio odlepio kao ko su ovi, brate, i posle sam provalio njih. Taj album je apsolutni klasik, taj album je obavezna lektira za svakog pravog hip-hop slušalca. Znači, to je album koji je recimo dosta uticao na moje poimanje hip-hopa i na to kakav zvuk sam ja stvarao. Znači. Je, to se vidi po novim albumima, brate. Oduševljavaju me neke matre, ono. Naročito ova, sad što sam ti rekao, sa ovaj, stara škola, brate. To je Marvel radio koji je radio isto, producirao, sad Redmana producira, producirao je Redmanu ovu stvar jednu stvar na ovom mixtape-u koje sad izbacio, sad treba da izađe Muddy Waters dvojka, tu će isto da budu recimo dve pesme koje Marvel producirao, radio je ranije Bootcamp Click, Jay Roy iz Alkoholiksa i tako, svašta nešto, baš jedan sjajan producent i možda čovek koji, od ljudi koje ja znam, koji najviše poznaje hip-hop. Znači, možemo, ja s njim mogu satima da pričamo o tome, o albumima 90-ih, apsolutno je fanatik za to kao i ja i ima veliko znanje, znaš. Hit. Da. Tu sam primetio da već sad Crnje dosta sarađuju sa ljudima sa svih strana kontinenta. Ono, da. Ima još dosta ljudi u Srbiji koji su radili produkciju drugima, brate, to ljudi ni ne znaju. Znam da je Jan Zu radio, ima sad jedan lik iz OLR iz Kruševca, on je radio sa Big Shaga, ima iz Kikinde, Trillian, on radi sa strancima, imamo tu po Beogradu, Milando mi je puštao sa Čajno Excelom, Kuđi Repom i ostalo. Da, pa pazi, čak sam i ja iznenađen, nisam znao te podatke, do sada, strava, mislim, to me vrlo raduje. Da, okrenuli su se generalno ljudi koji su bili aktuelni 90-ih godina su se okrenuli Evropi ne samo u smislu angažovanja evropskih producenata nego generalno na tržište su ovde u Americi oni više nisu bitni, nažalost. Samo ih je trend zgazio, a mi ovde volimo ono. Apsolutno, ovde se još uvijek neguje ljubav prema takvom zvuku. I oni uglavnom žive od turneja po Evropi i više su u Evropi nego što su u Americi i samim tim i logično da više sarađuju sa ljudima sa ovog kontinenta, znaš, i sa producentima i sa reperima, znaš, ti sad imaš te kolaboracije između, znaš, evropskih repera i američkih repera koje su nekada bile nepojmljive, znaš, kao, nemoj da mi pričaš da... Prve konekcije su bile, ono, Francuska, Amerika, kao dve prestonice evropskog i američkog repa, ono, Wu-Tang, I Am i ostalo, i tako je krenulo. Da, ali to su opet neki bendovi evropski koji su imali status, znaš, ono, kultnih bendova, pa su mogli da... Da. Sarađuju sa ljudima. I oni su vjerovatno dobro prolazili u Americi, sad ne znam kako je danas s njima, brate. Da. U kojoj su oni danas poziciji, ali... Ma, niju kakvi su, ne bi verovao. Znaš, ja se razočaram kad čujem da za $300 možeš da dobiješ strofu od tih nekih ljudi koji su meni, ne da sam ih slušao, nego su mi bili apsolutni uzori životni, znaš. Da, kapiram. Idoli. I onda shvatiš da kao svako ko može da plati $300 može da ih ima na traci i onda čuješ tako neke saradnje između nekih ono užasno lame likova sa tim nekim legendama i shvatiš koliko je sve besmišljeno, a opet ne možeš ni da se ljutiš ni da budeš besan jer naš ti ljudi isto preživljavaju, znaš, rade ono što ih plaća. Ali sve u svemu, Evropa je gladna golden age zvuka, brate, i to ovde prolazi i baš ono što je drugi blok, kad mi završimo priču, je playlista sa evropskim bumbe glavama današnjice koje zvuče, ono, meni rame uz rame sa onim nekad, brati, mnogo je kvalitetno i treba ljudi ovo da čuju i onda ta imena da malo kopaju po YouTube-u da slušaju, jer stvarno je kvalitetno, ono, i dan na danas živi, iako to slabo ko zna, evo, ja baš hvalim nemačku scenu koja pršti, ono, pre je bila francuska number one, sad su oni treperi, a su nemaci najjači, brati, sad. Da, pa mislim, to je tužno, jer meni su Francuzi uvijek bili dosta bolji od Nemaca, pogotovo NTM
Da, i to dole, znači Pariz i Marsej. Da. Ove, znaš, mada su i Nemci bili sjajni, ali ovaj, sad ovo se novo iz Francuske mi je grozno. Da, da, to je baš sad... Baš ne mogu slušati. Na, to mislim, ovo što je aktualno. To više nije rap, da. To je sad se, ljudi su se podelili. Da, ranije si imao, znaš, imao CNTM, Basta Flex, ne znam... Funky Family. Jeste, jeste, jeste. Znaš, baš si imao ove ozbiljne bendove. Ne znam šta se s njima danas dešava. Da, to bi voljeli da saznamo. Zato su umrli pitaću, od gladije. Pitaću ovaj, imam jednog prijatelja tamo, pa ću baš da ga pitam šta se s njima dešava. A mi da, došli smo do 2012. do Noći Bugija, brate, mixtape. Noći Bugija mixtape isto bio bukvalno svi, skup svih ono, post svi psidu u raj pesama. Znači, oni, sa dosta gostiju. Jeste, sa dosta gostiju. Dosta od tih pesama su zapravo gostovanja drugim ljudima, na primjer lupom Candy-u, Flip Flop-u, tako nešto, znaš, i onda kao oni ništa nisu radili s tim pesmama, bio sam sezon, ok, ajde da ih stavimo na ovaj mixtape, znaš, bitno je da ta muzika dođe do ljudi, jer da čeka tu neki album koji je u izgledu, a koji se možda nikada neće desiti, je glupo, je. Da. Naš vreme prolazi, ove, i posle toga je usledio i An EP, a EP opet tu, koji je otprilike bio muzika koju sam stvarao u tom periodu kada sam već ponovo ušao u taj Basivity, da. U tu novu postavu. Noć Bugi je isto Basivity digital. Da, ali to je muzika uglavnom koja je nastala pre nego što sam opet krenuo da radim sa ekipom ovamo iz Basivity-a. Znaš, tek je totalna kontrola bila ono, od A do Š Basivity. A opet tu? Kako opet, nije odadušao? Opet tu, to je isto, to su neke pesme koje su ove, opet gostovanja nekim drugim izvođačima. Da, bile, nijedna solo track. Da, bila je ova replay, ona je u stvari tu single bila, ta pesma, bila je ta saradnja sa Sarafatom i Furijom, koji su meni kao nove neke klave koje su mi bile gotivne. Ove, i tako još tu neki par pesmica, znaš, čisto da se ostane u formi, znaš, ove, da bi Totalna kontrola bila kao prvi album koji smo, kažem ti, od A do Š seli, radili u Basivity-u sa... E, od kada do kada ste to radili? To smo radili u periodu od, recimo, septembra, oktobra 2014. pa do, recimo, leta 2015. Album izašao u septembru i... To smo radili tako što smo se jednom nedeljno viđali, petkom uveče, ali ovaj, vrlo često smo umeli da preskočimo termin ili da izblejimo u studiju i ne uradimo apsolutno ništa, nego ono kao gledamo spotove, znaš, na YouTube-u, ali znaš, promenilo se dosta toga umeđu vremenu, znaš, ja radim, Relja radi, ima porodicu, ženu, dete, nemamo više toliko vremena da radimo ovo. Tako da smo bili prilično vremenski ograničeni s jedne strane, a s druge strane to slobodno vreme koje smo imali smo nekada, znaš kao, daj, ne možemo sad raditi, moj malo sok. Da ste imali koncept smem. Neki ili ste ovako, na licu mesta? Pazi, nismo znali kako to, ovaj, kako to treba zvuči dok nismo krenuli da radimo. Onda smo shvatili, ajde idemo skroz u naš fazon, ono što mi volimo. Ja sam do nekle i znao da taj, nažalost, taj zvuk je danas mrtav. Znaš, i to ti gore i YouTube pregledi koji nisu ni blizu onome što smo nekada ovaj, nabijali, ali sasvim je, znaš, ja nisam besan, nisam razočaran. Znao sam da će tako da bude. Da. Mi smo ovaj album radili prvenstveno za nas, za ljude koji vole taj zvuk. Nismo ni očekivali od novih klinaca skapiraju nešto što je mnogo pre njihovog vremena. Da. Izmenila se ekipa, došli su novi klinci, novi izvođači, nova publika. Novi trendovi, sve novo, da. Jeste, znaš, ovo je za njih prava istorija. Tako da ovaj, jako sam zadovoljan tim albumom, srećan sam što je takav kakav je. Ovaj, ne bi mu, mislim, ne bi mu ništa, ne, uvek bi nešto menio, ali u ovom slučaju minimalno. Tako da ovaj,
Eto, to je to. Ljudi ne kapiraju to danas više. Nemaju uvoz za pravi hip-hop, za kako ga mi zovem. Za par godina će verovatno to doći ono, do sjaja. Pa, ostavio poseban utisak. I ako dođe, bit će trend, razumeš me. Ajde sad da slušamo nešto staro, jer je to cool. Znaš, ali no. Mi smo tada taj zvuk slušali, jer je, stvarno smo to volili. Danas se... danas ga osjećamo, brate, u duši. Jeste, danas old school hip-hop slušaju kao hipsteri, znaš, jer je to cool. Ne kapirajući uopšte zvuk i priču i sve to, znaš, da, tako da i ako se vrati u toj nekoj formi trenda, to je apsolutno beznačajno, znaš. Da, posto uradili za kolege, bukvalno, da, ne za publiku. Da, znaš, to je muzika koja po mom mišlju, ja ne hejtujem trap, meni je čak i drago kad vidim ove nove momke koji rade to i naprave nastupe, uzimaju lovu, ne znam. Kakav ti stav o tome, da. Evo, sad ću kažem, znaš, Korona, Rimski, Fox, sad nisam ni toliko upućen, znaš, drago mi je, bre, ti momci su prvo, ono, rade to što rade dobro, drago mi je da postižu uspeh u tome, ali ja tu muziku ne osjećam, znači, ne da ne osjećam njih kao izvođače, nego generalno, kad povučem paralelu između muzike koju smo mi slušali i ove danas aktuelne hip-hop muzike, ima jedna stvar koju bih rekao koja je ključna za razliku između ta dva zvuka, je to da je zvuk 90-ih stvarno imao dušu. Znaš, ja sam u zvuk 90-ih mogu i da smijem i da plačem i da emocije, da sve vrste emocija. Znaš, ova današnja muzika te samo ono, samo si turned up, brate, bukvalno ovo vozal na hemi. Da, daš ono, ajde da divljamo, znaš, baš je onako kao više ima neki vibe koji stvara elektronska muzika ili ne znam šta, nego onaj vibe koji nosi. Treperi, reveri su ista publika. Pa da, znaš, ja nema mi nekako dušu, znaš, više me pura na neku agresiju, na neki ono, wild the fuck out moment. Ja to uopšte ne svrstavam u rap, jer on je, pre se rap delio na East i West Coast, brate, sad se deli na rap i trap, a to na sve isprčano, brate. Pa jeste, mislim, da, to jeste rap, samo što nije rap našeg vremena, nego neki novi rap, i kapiram da, znaš, možda ovim klincima koji to slušaju, to strava, i da možda njih smara, i verovatno da ovaj hip-hop koji mi smatramo jedinim legitimnim, možda se oni sezona važi, znaš, brate, ovo, to je bulja, ovo je prava stvar, znaš, menjaju se stvari, samo treba prihvatiti to. Zato mora da postojimo i da gajimo taj zvuk, da ga ne pregaze. Pa, znaš kako, vraćamo se tamo gde smo počeli, kada je hip-hop, znaš, ja kad sam krenuo da se bavim hip-hopom, to je bila šaka ljudi na Trgu Republike koja se skupljala tu, koja je, ono, znaš, mi smo bukvalno razmenjivali u ono vreme još kasete, ne diskove, nego kasete, diskovi su se kasnije pojavili, i stvarno nas je na neki način muzika koju smo tada slušali stvarala je neki osjećaj posebnosti, znaš, bili smo drugačiji, to nas je činilo drugačijim i posebnim na neki način, onda je to postao trend, popularno i izgubilo je svoju čar, znaš, a sad opet se vraćamo na tu jednu mini zajednicu koja sluša to. Poslednje Mohikance. Da, na poslednje Mohikance, razumeš me, koji su ostali dosledni zvuku, što u smislu stvaranja, što u smislu slušanja iste te muzike, znaš. Meni je ovaj Totalna kontrola album ostavio poseban utisak, baš zbog ovih jazzy bitova, VHS spota i cele te esencije. Ko je radio bitove, to mi prvo reci? Tu su razni ljudi radili, radio je Misty, radio je Marvel, radio je Cobi, radio je Vanja. Zvuči ko da je ja radio, baš onako uklupljeno u funkciju. Nije, ja, u jednom momentu smo mislili da Jan ovi... Ne Jan, nego jedan čovjek. A, jedan čovjek, ja sam te razumeo, Jan Zun. Ne. Pa da, zato što smo birali takve bitove, znaš, imali smo ideju, kad smo počeli radimo, kažem ti, skapirali smo kako želimo da to zvuči i bukvalno smo u okviru tog koncepta i birali bitove. Tako da, naš Left Hand Short su isto radili jedan bit. Album je takav, naš ono, hip-hop, opet na neki način soulful, naš, imate neke, da, neke neo-soul i jazzy momente, nažalost, taj zvuk se ne ceni ovde, to jest ne da se ne ceni, nego ljudi uopšte nemaju, zatiltuju kad im pustiš nešto, znaš. A reci mi, brate, ovo je odlična ideja sa spotom, ovo VHS. Da, VHS spot. Kako je to ispalo sve? Pa ne, shvatili smo da sve mora bude u fazonu 90-ih, čak, ovo je jedan podatak,
Žao mi što nismo uradili, trebalo je to da bude prvo, i postojali su paketi, naručiš paket u kojem dobiješ CD, dobiješ majicu, dobiješ dva postera, dobiješ nalepnice, sve što je u stvari u tom fazonu. Ko će to da plati? Da, ali pazi, u tom paketu su trebali da budu i kasete, znači audio kasete, međutim niko ne proizvodi više kasete, razumeš, u 21. veku. I našli smo u stvari jednog tipa koji u Hrvatskoj ima neku, da kažem, proizvodnju kaseta još iz onog vremena, i koji bi su zonama, da, naš, radit ću to, ali je posle to iskomplikovalo, trebalo je to preneti preko granice i 300 nekih stvari koje su komplikovale tu realizaciju te ideje. Tako da smo odustali na kraju od svega toga. Ali trebalo je bude fora, da, naš, kao dobiješ kasetu, koju vjerojatno ne bi imao nigde da pustiš, ali nema veze fore. A ovo je za snimanje spota i to. A snimanje spota, da, spot nam je radio naš dobar drugar Nenad, koji je vrlo, vrlo uspešan dizajner, i radio je i preko u Americi, sad radio i živi u Italiji, jako je cenjen u tom poslu, i on je dosta tu ostavio neki svoj pečat u smislu estetike spota. Ništa, to je bio problem naći VHS kameru koja radi, znaš. Da. Pa smo vraćali par nekih, pa smo onda uzeli ovu i zoom nam je puku na prvom kadru, znači pokvario se, tako smo improvizovali, da, bez zuma, ali to je to, znaš, to je takve spotove smo mi tada gledali. To da, realno, ja sam baš svima pričao, brate, nije mi to ovaj kristalno jasna slika, da. I ono, brate, dva sveta, ono, ma hit. Pa ima to neku svoju čar, čak i, okay, recimo, naš, snimanje muzike u nekim uslovima, ono vreme kada je to umelo i da zakrči malo i da probija, znaš, to je hip-hop, to je ta neka prljaština, znaš, ne treba to namerno raditi, ali u tom momentu je to više bila posljedica nekih objektivnih mogućnosti ili nemogućnosti, ali davalo čar, da, davalo je čar, naš, ono, probije mikrofon, probije ono, to je to prljavština, da. Rekao si da nema više diskova, hvala ti na ovom primjerku. Da, dobro, ostalo još par komada koje ja čuvam ovamo, za unuke. Da. ali ceo taj tiraž koji nije bio nešto veliki smo prodali na koncertnoj promociji, znaš. Da, da. To je bila ideja, ko dođe na koncert, plati kartu, dobije disk, radimo s bendom, u međuvremenu smo okupili bend. Žao mi je što nisi bio onda na toj promociji. A trebao sam, je posao. Da, ništa, cepamo s bendom, to je koji se stoji od basa, gitare, klavijatura, bubanje, saksofon, onako, baš, ma, mislim, treba ljudi da dođe da čuju. To je, sigurno će biti prilika ponovno to da se čuje. Da. Da se napravi neki. Jeste, skroz je drugačiji, znaš, okej, Kuljen, ceo život mi cepamo na matricu, DJ i MC, ali ovo je drugi osjećaj kad iza tebe stoje ono 5, 6, 7 ljudi i ti živi instrumenti i improvizacija koju u tom momentu možeš da, znaš, imaš mnogo više prostora za improvizaciju i onako, znaš, to je posebna radionice, to dolaženje na probu, tu poseban neki vibe nosi nastup sa bendom, znaš. Ako ne, mora to da se pravi ponovo, mogli bi čak i to i zajedno, Bana, ja i Ivan, što da ne, što da ne, izrukamo jedan rap band certu, brate, što da ne. Mada neki ljudi, neki reperi i ne vole, brate, da slušaju ono bendove, gitare, ne ilazi to na svoj ospor. Ma jeste, pa pazi, ali ne kapiraju kvalitet. I ova publika koja je došla malo se zbunila, znaš, kao še, znaš, čuli su čuli su bend, odnosno nas, mi smo dosta i nekih starih pesama izveli sada sa bendom u nekim novim aranžmanima. I onako, znaš, vidiš im izraze na licima da nije im baš najjasnije čemu prisustuju, čemu su posvedočili, ali i za to treba da se, kažem, moraš da ti imaš tu odgovornost prema publici, ti moraš njih da usmeravaš, ti njih treba da oblikuješ, da kultivišeš, da im, znaš, jer to je na neki način tvoja odgovornost, sve je to proces. Znaš, ne može na prvu loptu, navikavanje, neko, da, moraju da skapiraju to, prvo da bi mogli da osete to. Je. No. Raspričao smo se i došli smo, brate, da, gde da kažemo nešto i o najnovijem projektu, o Mohikancu, brate. Da, poslednji Mohikanac je isto, kao i po principu ranijih mixtape-ova i pijeva, zapravo skup
nasumičnih, tako nasumično odabranih pesama koje nisu ove izvršile ni na jednom albumu. Znaš, postoje te neke pesme kojima, na koje sam posebno ponosan, recimo Princ Belograda. Da, ove, to je da, suj, čist hip-hop. Da, e, sa, ko radio Skrečeve? To je i beat iz Skrečeve radio DJ Traja, a to je tip iz 62. bloka, malo ljudi ga zna, koji je ono Diamond in the Dirt, brate. Yeah. Jako je, ono, odrasto je na premijerovom zvuku, ove, onako, on je bukvalno srpski primo, DJ premijer mu je uzor u svakom mogućem smislu, znaš, tako, to se osjeća po njegovim bitovima, šteta ove, što ljudi ne mogu čuju te njegove bitove, ali svi su na taj fazon, taj ono, gangstar fazon, ove, ima naravno dečko i skrečuje, ima gramofone ovamo gajbi i to radi isključivo za svoju dušu i da. Samo sam ga preko brata, odnosno bratovljevog drugara, sam sasvim slučajno došao do njega, to jest on je došao do mene, poslao mi bitove, ja sam se oduševio, otišao kod njega, složili smo to. Da. Ove, šteta što se nije malo više afirmisao, jer mislim da je jako talenton tip, znaš. Izbačeno je za Basivity Digital, a ko je radio produkciju, ostalo i to sve ima još ljudi? Pa to je, on je radio taj beat, konkretno Pimpujem je radio Mrzovoljno oko, ovu stvar sa ARS je radio Gistro, koji isto je radio jednu stvar na totalnoj kontroli, Idi Amin. Ima tu recimo ova stvar sa Rexonom koju je producirao od Sobi, Marvel je radio ovu stvar sa Frankijem i Jantarom, ne znam, Marvel je radio ovaj remix za ovu stvar Život je kocka. Ove, i tu postoje ti neki trajni miksevi mojih nekih versova sa pesama. To mi reci baš od koliko su stari i otkud to tu? To je gomila nekih pesama koje uopšte nisu, prespavane su bile, nisu ni, ljudi... To su iz terapije izvodili. Uglavnom su, da, ne, uglavnom su gostovanja drugim izvođačima, znaš. I onda smo odlučili da isečemo sve te versove i da napravimo bukvalno mikseve od po 4 versa. Na svakom. Ima tog materijala, mogu bi ja tih versova još 500 izbaci maltene. Što da ne, lost tapes malo. Da, pa to je više, da, tako je bilo i zamišljeno, kao neke lost tapes. Ove, ali kažem ti, ono, naš, ne znam ni koliko više ima svrhe to danas deliti sa ljudima, jer ne kapiraju više ni oni, znaš. To je, pa sam si rekao, treba ih usmeriti. Ne treba ih usmeriti, ali da, usmeravam ih 15 godina unazad, znaš, protiv nekih stvari jednostavno ne možeš, znaš. Da. Ali ja vjerujem ko ti je ono fan da će taj svakako to da primi. To, da. Fore što više nemamo toliko, nismo toliko popularni kao ranije, u smislu, bar ta muzika, ali ove ljudi koji to slušaju, to daleko više cene nego ova publika koja sluša trenutno aktualne izvođače. Znaš, vidim da im mnogo više znači ta muzika danas kada je u deficitu nego ranije kada je bilo na pretek naš. Reci mi, će biti što od spotova tu? Za totalnu kontrolu smo, ne, za ovu, za, ne, za ovaj posljednji, ne. Bila je neka ideja da se radi za smeće, koje čujem da se zavrteo ovde na početku emisije, da se radi spot za smeće, koja je bila jedna strava ideja, ne znam da li ćemo, nešto sve zavisi od sponzora, jer taj, aj, ovaj prvi spot smo na sopstvene mišiće, ali ovaj drugi bi zaista zahtevao neki budžet, ne bog zna kakav, ali to se zavisi od sponzora, znaš, ko je tu zainteresovan da uleti s nekom lovom. Ako se tako nešto bude desilo, definitivno ćemo da izletimo s tim spotom, ako ne, šteta. Ćeš praviti neku promociju za EP? Ne, da li mi veruješ, to je EP, taj posljednji je moje 11. izdanje, od prvog do posljednjeg izdanja ja nikad nisam napravio promociju osim za totalnu kontrolu, koja nije bila ni klasična promocija, nego je bila zapravo koncert, da. Ali promociju u smislu kao klubu za prijatelje, novinare, nikada nisam imao ni za jedan album. Što to, bre? Ne znam, jednostavno... Nisam mogao se baviti time, znaš, pored svega što sam radio nisam mogao što, to je ono što je uvijek falio, je menadžer domaćoj sceni. Da, znaš, nemamo DJ-evi, nemamo menadžer. Da, pazi, DJ-eva još ima, ali menadžera uopšte nema, oni su jako bitan faktor u hip-hopu, u smislu,
ajde da kažeš više neke hip-hop industrije koja ovde ne postoji, ali oni su ti koji treba da brinu i o sponzorima, i o zakazivanju koncerata, i o naplati, i o odnosu sa izdavačkom kućom, i o promocijama, i o svemu što ali u Srbiji paketu. MC podrazumeva i to sve. Da, da, ti si da ovde bukvalno sve. Sve, da, ti umetni sebi i menadžer, i producent, i MC, stilista. I stilista, sve. I apsolutno, ono, i PR. Superman, da. MC je Superman. Ali dobro, znaš, nije. Evo da, za kraj da otkrijemo da li spremaš nešto novo, šta ljudi mogu da očekuju? Ne, ne, trenutno sam u nekoj fazi da uopšte razmišljam da li ovaj, da, znaš, mislim da ću napraviti neku malo veću pauzu. Hoću ovaj, da se u potpunosti posvetim nekim drugim stvarima, mislim već jesam kroz godine ove koje su za nama, ali ove mislim da sad hoću napravim jedan totalni switch. Znaš, što da ne, naravno, radiću uvijek, ali mislim da će to više biti kao saradnja sa nekim izvođačima koje gotivim, nego što će to biti neki projekat, da. Nešto tako u smislu nekog ambicioznijeg poduhvata, znaš. Je. Evo ono što ljude isto zanima, jeste stara jedna priča, ne znam koliko ti je zanimljiva, ali šta, kako gledaš na onaj FTP beef, brat? Pa u principu ni ne gledam, znaš, ja ono, ne znam te momke da bih imao išta protiv njih, znaš. To je jednostavno, to što se desilo, desilo se njihovom krivicom, niti su mi bili na radaru ikad, znaš, niti sam se bavio njima, niti sam, ono, nisam malte ni znao ko su oni, čuo sam, ali se nisam time ni bavio, niti sam poklonio tome bilo kakvu pažnju. Desilo se to što se desilo u momentu kad se desio taj incident, ja nisam ni znao ko su oni. Mislim, znao sam da postoje, ali nisam znao da su to oni. Znaš, mislio sam da su to neki pijeni ljudi iz publike. Posle toga se isto nisam osvrtao nešto pretrano na to. Mislim, glupo je što se takve stvari desile. Ma, kapiram da je njima danas glupo, znaš, možda su bili klinci, možda su bili malo pod uticajem nekim, znaš, ja imam 33 godine, stvarno, znaš, ne zanimljuju me takve stvari, kapiram, ali kapiram da više boli, ni njih, ono. Da, eto, čuli ste drugu stranu. Da. Evo, raspričali smo se, ono, sat i 10 već, brate, vreme je da zavrtimo ovu poslednju traku što sam spremio, taj meni najveći utisak najčešće sa EP, ovo sa Frankijom i Antarom. Kako se nastala ta kombinacija, to srpsko-hrvatsko, bosanska? Pazi, to je strofa moja koju sam prvo snimio na Trying Beat. Međutim, nešto nisam bio zadovoljan kako su, znaš, beat je nosio neku drugu vrstu emocije i energije u odnosu na samu tu strofu. I ta strofa je tu tako stajala. I bio sam mi se zvonao, ok, ajde da remiksujemo to i da pozovem još dva MC-a koje su mi interesantna iz regiona su. Onda sam poslao sam akapelu Marvelu, on je nju remiksovao na skroz drugi beat bacili su strofe i Antar i Franky. Znači, totalno ovako neka saradnja ovako u hodu nastala, znaš. Tako da drago mi je da se ljudima sviđa. Da. Sad ćemo čuti, znači, tu traku, Jedna ljubav, i onda prelazimo na drugi blok, na evropske nove boom-bapove. Ostanite na talasima Radio Pančeva. Stru, hvala ti što si došao, doći ću ponovo kad nešto izbaciš. Naravno, kad god me pozovete, doći ću, drago mi je da postojite, radite, mislim da ovo baš potrebno u našoj sceni i nadam se da ćete nastaviti sa ovako dobrim radom, to je to. Je, hvala ti. Ajde, idemo da čujemo to, čujemo se kasnije. Peace. Moje ime je Struka, a vi slušate Rap Industrija Show na Radio Pančevu 92.1. 1. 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